U dobrom raspoloženju počinjemo još jedno druženje uz najnovije priče o vašim omiljenim estradnim ličnostima. A na samom početku bih svima onima koji slave Uskrs po julijanskom kalendaru čestitala ovaj praznik. Neka vam donese puno radosti, sreće i ljubavi, a za dobro raspoloženje tu je vaša Dem Sat televizija. Počinju estradne vesti. Na Uskrs sam se rodila čarom, na Uskrs. Na radost armije fanova, dve najveće balkanske zvezde, Dragana Mirković i Lepa Brena, održat će zajednički koncert 25. novembra u Armek Areni u Sofiji. Još te volim, još nisam ničija, još je u meni ljubav ko eksplozija, još mi značiš, još sve bih dala ja, još je u meni ljubav ko eksplozija. Dve najveće balkanske dive, dva imena koja su sinonim za spektakl, zapevaće zajedno u Armek Areni u Sofiji. Dragana Mirković i Lepa Brena generacijama unazad slove za najveće regionalne zvezde, a kada se nađu na istoj bini i u isto vreme, to je nešto što se ni po koju cenu ne sme propustiti. Najavljeni koncert, kao što je bilo očekivano, izazvao je pomamu za kartama, što u Bugarskoj, tako i širom regiona. Armije fanova nestrpljivo iščekuju ovaj muzički događaj, koji će se održati 25. novembra. Koncert za sva vremena i za sve generacije. Tako se može nazvati ovaj muzički događaj gde će publika imati priliku da uživa u bezvremenskim hitovima koji su obeležili blistave karijere duge više od 4 decenije. Pre Sofije, kao što smo već i najavili, Brene i Dragana takođe će održati zajednički koncert u prestonici Austrije 13. maja. Podsetimo, Dragana će ove godine obeležiti 4 decenije impresivne karijere, i to onim što se čeka već 10 godina, a to je veliki solistički koncert pod nazivom Do poslednjeg daha, koji je zakazan za 29. decembar u beogradskoj Štark Areni. Pevačica Tanja Savić uskoro će svoju publiku obradovati novom pesmom. A šta nam je još ekskluzivno otkrila, saznajte u narednom prilogu. Evo opet sam se napila i razne gluposti sa pravim tela tebe sebe kaznila, a trebalo je duplo da ti vratim. Opet sam se napila i zato se na račun stavim mi i tonik ledu džin. Tanja Savić je pre nekoliko večeri nastupila u Orašju. Jasno je da je crnokosa pevačica ovih dana aktivna kako u studiju, tako i na terenu. A neposredno pred početak nastupa, Tanja nam se javila te je ekskluzivno otkrila kada možemo da očekujemo nove pesme. Moj dobar dan, dobro večer. Ne znam kad se emituje vaša emisija, evo me trenutno u Orašju. Pevam u S-klubu, uskoro izlazi moja pesma, samo se čeka da snimim spot. I to je to. Vidjet ćete o kojoj pesmi je reč. Jedna moja autobiografska, ne smem da otkrivam.
tekst, jer će vam uskoro sve biti jasno. Puno vas ljubi i voli vaša Tanja Savić. Želim da napomenem da su pesmu radili Emel Franca i Violeta Mihajlovska. Puno im hvala. Sigurni smo da će i ova pesma oduševiti Tanjinu publiku, koja zajedno sa nama nestrpljivo iščekuje premijeru video spota. A do tada slušamo hit Potaman. Potaman, ove noći mi je sve, potaman, ništa ne dotiče me, potaman, mi je i to što više nisi mi potreban, potreban. Potaman, ove noći mi je sve, potaman, ništa ne dotiče me, potaman, mi je i to što više nisi mi potreban. Sutra od 20 časova očekuje vas moja koleginica Ivana Ilić-Labija u svojoj emisiji Veče sa. Hvala vam što ste i ovoga puta poverenje ukazali vašoj DM Sat televiziji. Mi se naravno vidimo i sutra u dobro poznatim terminima. A vi do tada uživajte u prazniku i budite uz vašu DM Sat televiziju.